Gospodine Lazaroviću, svi smo potišteni i sve ono što nam je osnovni posao, rekao bi da je ostao u drugom planu. Bol, briga za neko sutra ovog mladog sveta. Međutim, život mora dalje da se živi i mi moramo dalje. Tako je, sve nas juče pogodila ova velika tragedija što se desila. Što kažete, život mora dalje, ali mi smo juče stvarno odradili onako trening. Ali kako ćemo dalje? Tišini i tišini, tako da baš je onako bilo teško i stvarno ovako i svoje ime i ispred kluba da izrazim onako duboko saučešće svim porodicama stradala ove dece. Tako da kažem, po ništa nam, mi moramo da nastavimo dalje neku našu borbu koju imamo, pre svega sami sa sobom i sa svim ostalima, da probamo da pobedimo ovu prvu sledeću utakmicu koja nam dolazi, koja nam je jako zahtevna, i da ostanemo u ovom nekom takmičenju koje se zove prva liga, krajnji cilj. Znači, nećemo sigurno predati, idemo do kraja da radimo. Odigrali smo ovu zadnju utakmicu nerešeno. Nemam, rekao sam, šta da zamerim momcima na želji, na htjenju, na borbi, na tim nekim stvarima. Nažalost, nismo materializovali, nismo dali gol. Fudbal se igra za golove, eto, rekao sam i tad i sad ponavljam, isto nadamo se da će i Dubočica negde izgubiti te bodove. Tako da, eto, velika je nesreća što nismo više sami nosioci nečega što se zove uspeh krajnji, znači ne zavisi više sve od nas. Od kako ste došli uvek do sada, imate određene kadrovske probleme, bilo je dosta povređenih, bilo je dosta toga, međutim, tim koji ste izveli prošle nedelje je ipak tim koji, čini mi se, jeste imao prilike, ali možda i nije mogao više. Osetila se i nemoć i muka, rekao bih. Pa, znate kako, jeste to činjenica. Uvijek smo pominjali tu neku kadrovsku situaciju u smislu informacije, ne zbog nekog traženja alibija. Kad se na to sve nadoda i da mi energetski ne budemo na svom nivou nekom, na kom treba da budemo, znači ne mogu da kažem da neko nije hteo, nije želeo, ali na početku se to nije osetilo. Malo ono što stalno pričamo o nekom ambijentu koji nas okružuje i podršci ovom timu, ako sam dovoljno slobodan da kažem, mislim da mi to nemamo ove godine. Mi to nemamo uopšte u Pirotu. Znači, mi imamo jednu onako pozorišnu publiku koja dođe njih 200 ako se skupi. Nijednog trenutka, sem normalno kad je neka šansa, dobar udarac ili gol, nijednog trenutka ti momci ne osjećaju tu neku podršku koja recimo na ovoj utakmici bi trebala da bude. Ne znam da li ćete složiti sa mnom, ali to je takav naš utisak svih nas. Znači, to ne znam zašto je to tako, mislim da su ovi momci to zaslužili ovim igram ove godine. Znate kako, kad pogledate ove druge grupe Srpske lige i ove ekipe koje se bore za ulazak gore u više rang, u Smederevu je svaku utakmicu 1.500 ljudi. U Priboju je bilo derbi 4.000 ljudi. Ne da se slažem sa vama, nego mislim i gore od ovoga što ste vi rekli. Ima tu mnogo razloga. Vi, vaši igrači, nemate, ja to pišem, drugi to komentarišu, njihova stvar, ali ja vidim, dolazim, gledam, vi nemate taj ambijent, tu atmosferu, tu podršku, ono, neki naslov, vetar u leđe i tako dalje, to apsolutno nema nikakve veze. Za razliku od vas, u Dubočici ne prepuštaju ništa slučaju, oni sve znaju u smislu ko će, kad će, kako će, s kim će i tako dalje. Tako da, ovo je Don Kihotovska borba. Pa da kažem, ovo sam ja rekao. Ma dobro, jasno, nego kažem ono što je neki ovako utisak opšti. Sve u smislu priče neke netraženje, opet kažem, opravdanja. Ne, nema opravdanja, mislim. Ne, ali to je neophodno ako se neko bori za prvo mesto. Tako je, znate, mora da se oseti energija. Znači, energija se prenosi negativna i pozitivna, znate. Tako da, kažem, žao mi je što to mi nemamo ove godine, gledajući na ove druge klubove koji to opet imaju,
Ali šta da radimo, tako je, kako je, igramo do kraja maksimalno, igramo do kraja pošteno, da probamo da završimo na prvom mestu, ako uspemo, super, ja se nadam da će onda i da se malo više animiraju svi oko nas i da će da ćemo stvoriti neke uslove, jer nije poenta samo ući. Nije poenta ući i onda opet ispasti sledeće godine. Poenta je znači da uđeš i da već imaš plan za naredne 3 godine, a ne da imaš plan ajde uđem pa šta ću onda. Znači poenta je da se uđe, ali i poenta isto tako da se napravi jedan ozbiljan plan i da ozbiljan budžet, da se pojača sve da. Oko kluba i u klubu i da se stavi na neke zdrave osnove. Znači ja kad pričam o nekim zdravim osnovama, zdravim nogama, mislim pre svega i na klub i na tim i na omladinsku školu i na sve. Znači to je nosioc svega. Ali vi mislite dobro. Znate što je, hajde moj, problem svih koji znamo za drugačiju atmosferu. Ja sam prenosio utakmice kada je sa druge strane bilo navijača, Piroćanaca u 15 autobusa, šta sve ne. Tako da sad kad pogledam kakva je situacija, ja se grozim, meni je teško kao Piroćancu i onda me čak i ovi što me vređaju iz drugih gradova jednostavno ne mogu vas shvatiti, ali ajde oni, baš me briga. Ne mogu vas shvatiti ovi naši okolo. Pa, kažem, ja sam ovde imao sreće da radim i pre nekoliko godina i bilo je mnogo više i publike, veća se neka energija osjećala i znam da je Pirot fudbalski grad i da voli fudbal i da i znam, ja stvarno ne znam, niti sad ja želim da ulazim i da istražujem uzroke zašto je to tako. Volio bi stvarno da se eto, ta publika vrati, nezavisno da sam danas ja tu ili ovi momci ili bilo ko drugi. Tako je, to će neko stvarno, drugi, ovaj klub je, postoji ovaj klub, dugo. Tako je, ovaj klub mnogo dugo postoji, i ima neku tradiciju, ima neko ime i prezime u ovom srpskom futbolu i stvarno bi bilo šteta da tavori i da igra ove neke lige koje realno Radničkom ne pripadaju. Znači Radnički zaista zaslužuje da bude u saveznom rangu takmičenja u ovoj zemlji. Ajmo sad malo, makar malo optimizma, Timok, tamo su gdje su, šta ćete vi od fudbalera imati, odnosno koga nećete imati, pretpostavljam da je Dojkić. Ne, Dojkić je tu, Dojkić se vraća, mislim... Koliko je kažnje? Jedno je kažnje, on se vraća, ali mislim, opet ćemo biti bez 4 neka igrača, ne neka, nego onako po imence Petrov, Mančić, Adžibaba i i Boža Mančić, znači to su nam 4 igrača koji će opet nedostajati. Ali to je normalna stvar, znači ova dvojica, Mančić i Petro zbog kartona, Adžibaba se još nije vratio s puta, vraća se tek u toku nedelje posle utakmice, a Bože, ono standardno već nećemo ga imati vjerojatno za celu ovu polusezon. Ali kažem, bez obzira, ovi se vraćaju, treba da budemo pozitivni, optimisti, momci dobro rade, dobro se ponašaju, ja se nadam da ih ovo nije poljuljalo, pokušamo cele nedelje da ih i psihički podignemo, da budu na nivou nekom na kojim realno mogu, jer oni znaju da vrede. Kažem, nažalost, eto nismo uspeli da pobedimo, ali idemo dalje, glava gore, 6 kola do kraja i uvijek je sportski nadati se i verovati u nešto u što od početka treba. Evo zajednička želja za kraj, da se u subotu posle utakmice čujemo vedra čela i raspoložen. Nadam se ja tako. Neka bude tako.